Dobar dan svima, ja sam Ivan Ivanović, a ovo je Ideja taksi. Pa šta kažete? Igramo Ideja taksi. Ćao! Ćao! Ja sam Ivan. Aleksandra, drago mi. Drago mi je Aleksandra. Dobrodošla, ovo je naš Ideja taksi, ti znaš o čemu se radi. Znam, samo nemoj moliti da mi kažeš da su predložili da naprave tebi neko ubistvo ili slično. Ne, bre, si odmah normalno, da izađem, pa kome bi to palo na pamet? Pa dobro, znam da imaš mnoštvo fanova. Kome bi to, pa možda jednog dana kad budem umro, dok si živ ne dobijaš ništa, znaš. Ti imaš neku super ideju koja je krajnje nerealna, naravno, ali Zašto tako misliš? Ajde da se ne ograničava. Zašto tako misliš? Pa ajde prvo ti da kažeš koja je ideja, Ako ti staniš iza toga i još dodatno, ako se založiš za to, možda nešto bude. Pa ne, ja ću se založiti sigurno, znaš, ali hajde prvo ti reci koja je ideja pa ćemo da vidimo. Imam ideju zapravo da postavimo jedan stari tramvaj da bude restauriran i jedan vagon da bude koji bi bio na nekoj vrlo atraktivnoj gradskoj lokaciji. Sada, pošto su nekad i Knez Mihajlovom prolazili tramvaji, što je nama sad malo nezamislivo, i ne želimo da ih vidimo tu. Meni nije toliko nezamislivo, ja pamtim vreme kad si kolima prolazio kroz Knez Mihajlovu. Ima i sada takvih slučajeva, ali dobro. Ne, ali ovdje je bilo dozvoljeno. Nije bilo zabranjeno, da presečeš kao Knez Mihajlov automobilom. I da bude znači negde ili gradska biblioteka ili Palata Albanije, tu neki potez. I da bude super onako, da izgleda atraktivno, da se svi fotkaju. Znači nešto kao u San Francisco, a? Pa nešto kao slično ima Istanbul. Da. I tebi kada dođu vjerojatno prijatelji ili tako, znači imaš za određene gradove i kažeš ako se nisi fotkao tamo, kao da nisi bio. Ali ja ne znam, u Beogradu, znači ja jako volim Beograd, ali ne znam, ne bi mi palo na pamet ni jedna tako neka specifična, ako postoje neke velike zgrade koje su bitne i koje su lepe, ali ovako neki detalj šarmantni. Pa dobro, da, mi uglavnom stranci vodimo na Kalemegdan, znaš, to je kao... Da se slikaju sa pozadinom pobednika. Pa dobro, ne, nego otko znam, kao lepo imati tvrđavu u sred grada, znaš, pogotovo sa tom istorijskom pričom. Sad je pitanje koliko Beograđana zna uopšte da ispriča bilo šta o Kalemegdanu. Evo, pa ja znam, pa je tako da jednom kad budeš snimao Napolju... Pa onda idemo da me vodiš na Kališ, ali kako sad vodiš me na Kališ, znaš što to da liči, ubit će me neki tvoj dečko, znaš. Ja ne bi da rizikujem da gubim glavu. I onda bi, znači, mogli na samim prozorima bi sa unutrašnje strane mogla povremeno da bude različita izložba starih fotografija koja bi dopunila tu nekakvu sliku ili čak ako postoje određeni, to je sad napredna verzija, ako postoje određeni tableti unutra da se na jednu ili dva dela nekakav film stari... Da kradu tablete, ali može da se napravi onaj ekran koji je zaštićen unutra pa da se vrti. Pa da. I recimo bilo bi super, u Beogradu gotovo nigde ne možeš da čuješ nekakvu klasičnu muziku od nekih starijih domaćih kompozitora. Mislim na Mokranjca, na Viničkog, na Hristića i tako dalje. Tako da bi to ujedno moglo da bude i muzički tramvaj. Znači, na više načina bi pričao priču ne samo o Beogradu, već i o celokupnoj istoriji Srbije. Ne znam, znaš kako ovo funkcioniše, sad će sve ove ideje i ovo što smo pričali i što smo snimili će biti na ovom sajtu www.vasikideja.rs i onda ćemo da ljudi glasaju, pa ti animiraju neku ekipu da glasa za tvoj predlog. Pa dobro, mogu da se pojavim, možda da mi staviš makar da budem kod tebe u emisiji u publici. Mogu, naravno, to je najmanji problem. Šta vam treba, nešto iz ideje možda, recite, kažete? Ušće. Ušće? Pa vidite ovako, idete samo pravo. U jednom trenutku, koliko poznajete Beograd? Pa onako. Idete samo pravo, vidjet ćete Skupštinu s desne strane. Prođete Skupštinu i onda na drugom semaforu posle Skupštine skrenete levo u tunelu. Znači to je ovo, levo, gdje vam je srce. Znači tu skrenete levo, prođete kroz tunel, kad iđete iz tunela, idete pravo na Brankov most i tu vam je Ušće. Hvala ti na Hvala tebi, baš sam uživao u vožnji. Pozdrav, čao. Prijetan dan, čao.